Peta knjiga Mojsijeva, glava četvrta. A sada Izraelju čuj uredbe i zakone koje vas učim da tvorite, da biste poživeli i ušli u zemlju koju vam daje Gospod, Bog, Otaca vaših, i da biste je nasledili. Ništa ne dodajte k reči koju vam ja zapovedam, niti oduzmite od nje, da biste sačuvali zapovesti Gospoda Boga svojega koje vam ja zapovedam. Oči su vaše videle šta učini gospod s Velfegora, jer svakoga čoveka koji pođe za Velfegorom istrevi gospod Bog tvoj između tebe. A vi koji se držaste gospoda Boga svojega, vi ste svi živi danas. Gle, učio sam vas uredbama i zakonima kao što mi zapovedi gospod Bog moj, da biste tako tvorili u zemlji u koju idete da je nasledite. Držite dakle i izvršujte ih, jer je to mudrost vaša, i razum vaš pred narodima koji će kad čuju sve ove uredbe reći samo je ovaj veliki narod, narod mudar i razuman. Jer koji je veliki narod kojemu je Bog blizu, kao što je gospod Bog naš, kad ga god zazovemo? I koji je narod veliki koji ima uredbe i zakone pravedne, kao što je sav ovaj zakon koji iznosim danas pred vas? Samo pazi na se i dobro čuvaj dušu svoju, da ne zaboraviš onih stvari koje su vidjele oči tvoje i da ne izviđu iz srca tvojega dokle si god živ, nego da ih obznaniš sinovima svojim i sinovima sinova svojih. Onaj dan kad stajaste pred gospodom Bogom svojim kod horiva, kad mi gospod reče, saberi mi narod da im kažem reči svoje, kojima će se naučiti da me se boje dok su živi na zemlji i da uče tome i sinove svoje kad pristupiste i stajaste pod gorom, a gora ognjem goraše do samoga neba, i beše na njoj tama i oblak i mrak. I progovori gospod k vama ispred ognja, glas od reči čuste, ali osim glasa lika ne videste. I objavi vam zavet svoj koji vam zapovedi da držite, deset reči koje je napisana na dve ploče kamene. I meni zapovedi onda gospod da vas učim uredbama i zakonima, da ih tvorite u zemlji u koju idete da je nasledite. Zato čuvajte dobro duše svoje, jer ne vide ste nikakoga lika u onaj dan kad vam govori gospod na horivu ispred ognja, da se ne biste pokvarili i načinili sebi lik rezan ili kakvu god sliku od čoveka ili od žene, sliku od kakvoga živinčeta koje je na zemlji ili sliku od kakve ptice krilate koja leti ispod neba, sliku od čega što puže po zemlji ili sliku od kakve ribe koja je u vodi pod zemljom. I da ne bi, podigavši oči svoje k nebu i videvši sunce i mesec i zvezde, svu vojsku nebesku, prevario se i klanjao im se i služio im. Jer i gospod Bog tvoj dade svim narodima pod celim nebom, a vas uze gospod i izvede vas iz peći gvozdene, iz misira, da mu budete narod nasledni, kao što se vidi danas. Ali se gospod razgnjevi name za vaše reči i zakle se da neću preći preko Jordana ni ući u dobru zemlju koju ti gospod Bog tvoj daje u nasledstvo. I ja ću umreti u ovoj zemlji i neću preći preko Jordana, a vi ćete preći i naslediti onu dobru zemlju. Pazite da ne zaboravite zaveta gospoda Boga svojega koji učini s vama i da ne gradite sebi lika rezanoga, slike od koje god tvari, kao što ti je zabranio gospod Bog tvoj jer je gospod Bog tvoj oganj koji spaljuje i bog koji revnuje kad izrodiš sinove i unuke i ostarite u onoj zemlji ako se pokvarite i načinite sliku rezanu od kakve tvari i učinite što nije ugodno gospodu Bogu vašemu dražeći ga svedočim vam danas nebom i zemljom da će vas brzo nestati sa zemlje u koju idete preko Jordana da je nasledite nećete biti dugo u njoj nego ćete se istrebiti. Ili će vas rasejati gospod među narode, i malo će vas ostati među narodima u koje vas odvede gospod. I služit ćete onda bogovima koje su načinile ruke čovečije, od drveta i od kamena, koji ne vide ni čuju, niti jedu, ni mirišu. Ali ako i onde potražiš gospoda, boga svojega, naći ćeš ga. Ako ga potražiš svim srcem svojim i svom dušom svojom, kad budeš u nevolji i sve te to snađe, ako se u posljednje vrijeme obratiš ka gospodu Bogu svojemu i poslušaš glas njegov. Gospod je Bog tvoj milostiv Bog. Nećete ostaviti ni istrebiti, jer neće zaboraviti zaveta s ocima tvojim, za kojim se zakleo. Jer zapitaj sada za stara vremena koja su bila pre tebe od onoga dana kad stvori Bog čovjeka na zemlji i od jednoga kraja neba do drugoga, je li kad bila ovakva stvar velika? je li se kad čulo što tako? Je li kad čuo koji narod glas Božiji gde govori isred ognja, kao što si ti čuo i ostao živ? Ili je li Bog pokušao da dođe te uzme sebi narod iz drugoga naroda kušanjem, znacima i čudesima i ratom i rukom krepkom i mišicom podignutom i strahotama velikim, kao što je učinio sve to za vas, Gospod Bog naš, u misiru, na vaše oči? Tebi je to pokazano da poznaš da je Gospod Bog i da nema drugoga osim Njega. Dao ti je da čuješ glas Njegov s neba, da bi te naučio i pokazao ti je na zemlji oganj svoj veliki i reči Njegove čuo se ispred ognja. I što mu mili bijahu oci tvoji, zato izabra seme njihovo nakon njih i izvede te sam velikom silom svojom iz misira, da otera ispred tebe narode veće i jače od tebe i da tebe uvede u njihovu zemlju i dade ti je u nasljedstvo kao što se vidi danas. Znaj dakle i pamti u srcu svojem da je gospod Bog gore na nebu i dole na zemlji, nema drugoga. I drži uredbe njegove i zapovesti njegove koje ti ja danas zapovedam, da bi dobro bilo tebi i sinovima tvojim nakon tebe, da bi ti se produžili dani na zemlji koju ti gospod Bog tvoj daje za svagda. Tada odeli Mojsije tri grada s ovu stranu Jordana prema istoku, da bi uticao u njih krvni koji ubije bližnjega svojega nehotice, nemrzivši pre nanj, i kad uteče u kojoj od tih gradova da bi ostao živ. Vosor u pustinji, na ravnici u zemlji plemena Ruvimova, i Ramot u Galadu u plemenu Gadovu, Golan u Vasanskoj u plemenu Manasinu. Ovo je zakon koji postavi Mojsije sinovima Izraeljevim ovo su svedočanstva i uredbe i zakoni koje kaza Mojsije sinovima Izraeljevim kad iziđoše iz Misira sovu stranu Jordana u dolini prema Vetfegoru u zemlji Siona cara Morejskoga koji življaše u Esevonu kojega ubi Mojsije i sinovi Izraeljevi kad iziđoše iz Misira i osvojiše zemlju njegovu i zemlju ovoga cara Vasanskoga dva cara Morejska koja je s ovu stranu Jordana prema istoku od Aroira koji je na potoku Arnonu, do gore Siona, a to je Ermon. I sve polje s ovu stranu Jordana prema istoku do mora, uz ravnicu pod Azdot Fazgom.